Vi gledate specijalnu emisiju koja analizira najnovije događaje na ratištima na Bliskom istoku i Ukrajini, kao i njihove efekte na Evropu i svet. Iranska organizacija Čuvari islamske revolucionarne garde upozoravaju Izrael da će platiti cenu zbog pogibije vojnog savjetnika u Siriji. Stotine izraelskih desničara upalo u džamiju Al-Aqsa uoči proslave ujedinjenja istočnog i zapadnog Jerusalima nakon rata 67. Predstavnički dom Američkog kongresa doneo zakon koji ne priznaje odluke Međunarodnog krivičnog suda. Ukrajinska vojska ojačava prvu liniju fronta. Ministarstvo odbrane naložilo mladićima od 17 godina da se vrate iz inostranstva. Širom Ukrajine vazdušna uzbuna zbog poletanja MiG-31 sa raketama Kinjal. Biden će se sastati sa Zelenskim dva puta ovog meseca, u Francuskoj i u Italiji, saopšteno u avionu američkog predsjednika na putu za Evropu. Francuski predsjednik Emmanuel Macron na mreži X povodom godišnjice iskrcavanja u Normandiju poželeo je dobrodošlicu herojima u Francusku. Ovo su neke o temu o kojima će govoriti naši gosti. Profesor dr. Ilija Kajtez, stručnjak za odbranu i bezbednost Ivan Miletić i dugogodišnji dopisnik iz Moskve Slobodan Samardžija. Naša kamera večeras je uživo u Jerusalimu. Vidite sada ultradesničara o kojima smo govorili u najavi ove emisije. Oni organizuju marš kroz palestinski deo Jerusalima. Da li će biti incidenata? Vidjet ćemo ovog programa. Naša druga kamera uživo se nalazi u Francuskoj večeras. Tamo je godišnica Dana D. Očekuje se dolazak zvanica. Pratit ćemo i razgovor će početi za tačno 12 minuta. Vi gledate televiziju Vesti, vam hvala što ste ovde i dobrodošli u program. Profesore, komandant iranske organizacije Čuvari islamske revolucionarne garde, on je upozorio Izrael da će, kako kaže, morati da plati cenu zbog pogibije vojnog savjetnika u Siriji pre dva dana. Pa da li očekujete odmazdu sada Irana, u kojem obimu to može da se dogodi? Mislim da ta odmazda neće biti brza, niti će biti radikalna i, rekao bih, preterano žestoka, imajući u vidu da je Iran jedna vrlo, vrlo ozbiljna država i da do sada, kako smo videli kako ona vodi spoljnu politiku, ono što jedino oni ne dozvoljavaju sebi jesu neke brze odluke, radikalne i nepromišljene. Ima još jedan moment koji je jako važan u prilog toga da sigurno to neće biti neka brza i radikalna ili ekstremna odluka ili rekao bih vojno dejstvo. Oni su sada u procesu biranja novog predsednika. Dakle, to je ipak jedno stanje koje nije potpuno zaokruženo i definisano. Dobro, imamo tamo vrhovnog vođu verskog ajatolaka. Dakle, nije problem. Međutim, ipak i ta karika je jako važna. Tako da, od početka mnogi se slažu da je celokupan sukob između Izraela i Hamasa, odnosno Palestinaca, projektovan da se uvuče Iran u sukob. Iran je jako bio oprezan,
od ubistva slavnog njihovog generala Sulejmanija, od problematičnog sada, da kažemo, smrti njihovog predsednika, pa onda njihovog dejstva tamo, dakle, po, praktično po teritoriji Irana u Siriji, oni su dali odgovor, ali tako dobro odmeren, da su sačuvali nacionalno dostojanstvo, a da nisu eskalirali, niti su dali povoda Izraelu, odnosno čitaj Americi, da Iran uđe u sukob. Tako da ja ne očekujem da će Iran ulaziti tek tako. Retorika je jedno, dela su drugo, diplomatija i dogovori ispod, da kažemo, ispod žita, tajni, preko posrednika, treće. Tako da ne očekujem eskalaciju, pogotovo ne sa strane Irana. U jednom delu ekrana vidite da smo uživo slikom u Jerusalimu. Tamo ultradesničari organizuju marš, kao što možete da vidite, kroz palestinski deo Jerusalima. To je, ako ste bili tamo, to je ovaj plato koji se nalazi ispred samog zida plača. Možete da vidite, vidite zid plača gde se ljudi mole, gde ostavljaju poruke u tom zidu, tako da pratit ćemo kako će izgledati taj događaj večeras. Napadnuta je ambasada Sjedinjenih država u Libanu, ubijena su dvojica napadača, jedan je pobegao. Da li je Liban sledeće poprište borbi sa Izraelom, jer gradovi uz granicu su poluprazni, premijer Netanjahu danas je bio tamo u tom severnom delu? Pa, problem sa Libanom nije samo da je blizu Izraela, nego on ima vrlo nestabilnu ekonomsku situaciju već duže vreme. Samim tim svaka nestabilna država ima potencijal da postane, što se kaže, ona, kako se to zove, država koja propada, ajde da tako nekako prevedemo na srpski. I tu je ta opasnost koja odavno leži, da budemo iskreni, vezano za samu situaciju sa Libanom. Mislim da su neke analize pokazivale da ceo ovaj sukob koji ide iz Ukrajine može da se preseli u taj region. Nekako Liban je uvek bio pretpostavljen zbog Hezbolaha i same ekonomske situacije. Vrlo često oni nemaju gorivo, imaju restrikcije strujom i svašta nešto. Tako da je samo i vladi koja je vrlo heterogena jer je sastavljena na osnovu neke etničke podele koja je proizašla iz građanskog rata koji je bio u Libanu, je takva da to lako može da pukne. A ono što je prednost u neku ruku je sukob koji je bio u južnom Libanu između Hezbolaha i Izraela, gde Izrael nije dobro prošao. Imaju dosta velike gubitke, nisu napredovali daleko od granice, kada je to bilo 2006. godine, ako se ne varam. I tako da za Izrael nije baš, da kažem, malo im je nezgodno da krenu u taj napad, jer poučeni tim iskustvom, plus gerilci Hezbolaha su sada dobro uvežbani, ne samo uvežbani, nego sa odličnim iskustvom zbog učešća u sukobu u Siriji. Tako da to je mnogo, još kažem, veća prepreka za sam Izrael da tako lako uđu u taj sukob. Mislim da će to ostati na nivou niskog intenziteta, tamo se nalaze i snage Ujedinjenih nacija, možda neki napad iz vazduha ili artiljerijskom vatrom je nešto što se može očekivati, ali za sad ne postoje indicije da može da dođe do sukoba Libana, odnosno da, prvenstveno Hezbolaha sa Izraelom. Evropska unija u potpunosti podržava plan koji je predstavio američki predsednik Biden, koji bi doveo do trajnog primirja. Ovo su sada tačke iz tog predloga, oslobađanja svih talaca i porasta humanitarne pomoći. To je saopštio i ponovio danas Borelj u Briselu. Ako se Izrael dvoumi, a Hamas traži sa druge strane da Izrael pristane na trajni mir, ima li svrhe da se bilo koja država ili bilo koja organizacija izjašnjava? Pa, stvar je u tome što je prostor takav na kome se sve to dešava. Jednostavno nije pitanje koliko bi se definitivnim završetkom, odnosno na ovaj način na koji je to predloženo u ovom trenutku, koliko bi se stvari zaista smirile, a koliko bi se samo stišale. Da li bi, da tako kažem, za uvek sprečile izbijanje nekih novih sukoba. Ali, ja ne verujem da bi sprečilo potpuno izbijanje sukoba, zato što je to samo jedan deo. To je između Hamasa i Izraela, to je samo jedna tačka sukoba na Bliskom istoku, odnosno u tim krajima. Prema tome, to, ukoliko se naravno ostvari takav neki plan i ukoliko se oni definitivno
odreknu upotrebe oružja, to bi svakako bilo veoma dobro i značilo bi mnogo i verujem da bi osokolilo i ove druge okolo zemlje i na kraju krajeva veliki deo sveta bi osokolio da kaže pa znači ipak je moguće pregovarati i uraditi nešto konkretno. Problem je samo u tome što je pitanje koliko je iskrena Bajdenova želja da se taj rat završi. Da li, kažete? Da li on želi da taj rat završi zato što zaista mu smetaju patnje palestinskog naroda ili nešto slično, ili zbog toga što zna da će ukoliko taj rat bude trajao, a dođe mu izbori predsjednički, on biti na meti upravo zbog toga. Prema tome, u tome u stvari treba tražiti, da tako kažem, neki mogući izlaz u toj iskrenosti. Ja ne verujem da ta iskrenost još uvek postoji u pravom smislu te reči, jer da se razumemo, rat je ipak nešto što donosi veliku dobit i ne izbegava se ratovanje tek tako. Na kraju kraja, ukoliko bi taj rat stao, šta bi bilo dalje? Ukoliko bi i ukrajinski rat stao, šta bi bilo dalje? Mi te odgovore nemamo. Mi ne možemo da zamislimo da se rat završi i kaže doviđenja, ono što bi rekli, kako su Rusi rekli kada su ušli u Berlin i okačili zastavu na Reichstag i rekli je mi smo završili posao, idemo kući. Ovde nema toga. Ovde ne može to da se uradi. Prema tome, vidit ćemo kako će da ispadne, ali u svakom slučaju treba se truditi da se vrati mir, ne zbog toga što je lepo biti, živeti u miru, nego zato što ginu strašno mnogo ljudi, odnosno žena i deca, što je katastrofa posebnih razmjera i jednostavno to treba sprečiti. Ovi ljudi koji gledate sada, koji organizuju koncert ispred Zida plača u Jerusalimu, danas su organizovali još jedan događaj. Stotine izraelskih krajnjih desničara upalo je u komplet džamije Al-Aqsa u Jerusalimu uoči marša zastave kojim Izrael proslavlja ujedinjenje istočnog i zapadnog Jerusalima nakon rata 67. godine. Oko 800 Izraelaca podeljenih u grupe upalo je u džamiju Al-Aqsa, jedno od najsvetlijih mjesta za muslimane, dok su u tom delu grada izbili sukobi, a jake snage policije raspoređene da bi obezbeđivale marš zastave, pokušale su da razdvoje dve strane. Ekstremisti su izvodili talmudske rituale u blizini pijace i damaške kapije, jednog od prolazaka džamiji. Izraelske vlasti su poslale više od 3000 policajaca u Jerusalim i postavile vojne punktove na glavnim putevima, najavljujući da će zatvoriti glavne pravce i rasporediti još policijskih snaga u oči marša zastave. Teško naoruženi vojnici su pojačali linije i pooštrili ograničenja na kapijama koje vode do starog grada i džamije Al-Aqsa. Palestinci vide marš kao očiglednu provokaciju usmerenu na potkopavanje njihovog prava na istočni Jerusalim kao prestonicu. Ostajemo slikom i dalje uživo u Jerusalimu, a izraelska vojska je u dva izbjeglička kampa u Gazi ubila 75 palestinaca, među njima ima i žene, ima i dece. Vlada je odobrila da se poveće broj rezervista na 50.000 ljudi. Koja situacija inače zahteva povećanje rezervista i zašto? Pa to je korak u susret eskalaciji rata. Dakle, ako vi idete ka novoj mobilizaciji, ka povećanju broja vojnika, poruka je potpuno jasna, ili imate unutrašnje probleme, što Izrael očigledno ima, ili imate u vidu neka sledeća ili buduća borbena dejstva ili opasnosti s jedne ili druge strane. Dakle, u svakom slučaju, bilo kakva mobilizacija po definiciji i po vojničkoj i po svakoj drugoj, čak i mirnodopskoj i civilnoj logici stvari govori u prilog eskalaciji. Vidite, ovde je jedna stvar. Ja mislim da poslednje mesto na svetu gde će prestati rat i zavladati mir je Bliski istok. Jer vi ovde u stvari imate biblijske sukobe. Dakle, da bi vi sada razmrsili čvor onoga što se zove Jerusalim ili istočni Jerusalim, vi imate sada, dakle, sukob tri, a neko bi rekao četiri monoteističke religije
koje sve pretenduju na Jerusalim kao svoj sveti grad. A šta je ovo? Da li je ovo provokacija? Jer ovaj deo Jerusalima, za njega Palestinci kažu ovo je naše. To bi trebao biti glavni grad. Ne, oni poručuju da oni o tome nikada neće... oni poručuju, Jevreji im poručuju, možete samo da sanjate. Neke od država su prebacili, uključujući Ameriku, odnosno Trumpa, svoju ambasadu u Jerusalim. Dakle, to je tačka apsolutnog nesporazuma, zato što je Jerusalim je sveti grad i za Jevreje, i za Hrišćane, i Rimokatolike i Pravoslavce, ali i za Muslimane. Treći najsvetiji grad za Muslimane, jer se po predanju Muhamed prorok je odatle otišao na nebo. To ne može da se reši, dakle, tako je mala teritorija, mala površina, toliko mnogo znači, toliko je nabijen istorijom, religijom, mitovima, pretenzijama, zatim geopolitičkim sukobljavanjima. I vi sad kad pogledate, Srđane, recimo, Biden daje plan, ali u poslednjoj tačci kaže da Hamas preda vlast. Mislim, prema nekoj teoriji, CIA i Mossad su stvorili Hamas da bi na neki način uzeli vlast PLO, koji je ipak bio mnogo umereniji, racionalniji, razumniji, istorijski, da kažemo, prihvatljiviji. Njima je trebala neka radikalizacija upravo da bi imali stalni problem i da bi Palestince praktično na neki način razdvojili njihove snage. E sad, kad su stvari se okrenule, kako se okrenule, sad odjednom se očekuje, rekao bih, nemoguć zahtev da sad Hamas koji gine, koji krvari, gde je maksimalno palestinsko stanovništvo radikalizovano, jer su tu bile ogromne žrtve dece, staraca, bolnica, sve je uništeno. Vi sad očekujete u toj radikalnoj situaciji da oni kažu sve u redu, poginula si 50-60 hiljada, mi ćemo da predamo vlast, to će sad da kontrolišu one koji Jevreji izaberu kao njihovi arheneprijatelji. To je, mislim da je to nerealno, mislim da je to neka kupovina nekog vremena. To je neka inicijativa koja Bajdenu treba u susret izbornom sukobu sa Trumpom. Sad bi trebao Netanjahu da ode, da se obrati kongresu. Tamo je raspoloženje za Jevreje izuzetno uvek pozitivno. Drugo, ovde prete ultranacionalisti. Drugo, njegovi ministri u ratnom kabinetu, on se drži na glas dva, prema tome njegova vlada je toliko, rekao bih, nestabilna. Ja mislim da od ovoga plana Bajdena ipak na kraju, osim kupovine vremena, neće biti ništa. Doseljenici u Izrael danas su upali u kompleks džamije Al-Aqsa, videli smo tu priču malo pre. To su ovi ljudi sada koji organizuju ovaj koncert. Pa da li su, kako ih jedna agencija zove, jedne agencije zove doseljenicima, druga ultranacionalistima, treća ultradesničarima. Vi odabrite termin koji god želite. Pa, što bi rekli, sve to odjednom. Kakva je to grupa ljudi? Da li je to ispostava vlasti? Da li je ona neka nepredvidiva grupa ljudi? Da li je njihov cilj da oni dodatno zaoštre situaciju, pitam, zato što vidimo da ima i dece među njima, ko su oni? Pa pazite, kad se kaže doseljenici, to su uglavnom Jevreji iz bilo kog kraja sveta koji ima poseban, Izrael ima poseban program, posebno, kako je to kod njih napravljeno, posebna viza koju dobijete na osnovu, što se kaže, toga što ste Jevrejin. Dobro. Dođete tamo i po vrlo brzom procesu vi uđete da postanete stanovnik i državljanin Izraela i samim tim ima se taj poseban status. Ima posebni programi za te njihove naseobine, tako se Izrael širi. I to je kontinuirano se to dešava. Znači, rast populacije Izraela je zahvaljujući tim doseljenicima. Manje više, svi su doseljenici. Ali dok vi imate taj status doseljenika, onda imate pravo da ne plaćate porez, imate pravo na tu imovinu, da živite u tim posebnim delovima. I šta se pokazalo? Pokazalo se da su to najekstremniji delovi stanovništva, jer oni žive po obodima Izraela, tako se Izrael širi svoju granicu i ulazi se da su vam komšije ti Palestinci
i onda sa tom represijom prema lokalnom stanovništvu. Čekaj, da one uzimaju malo po malo. Malo po malo uzimaju, da. To je cijela politika Gritska koju ima. Gritska teritorija. Da. Naročito Netanjahu se zalaže za tako nešto i to je ta nedefinisana granica. I ako mi pogledamo mape od pre 10 godina i mape sada, vidjet ćemo da su sada već Palestinci svedeni ne na kompaktnu teritoriju, nego na male enklavice koje su okružene sa ostatkom teritorije. Tako da, to je ta neka strategija. Meni je interesantno bilo kad sam bio u Americi da u stvari prvi put tamo možete dobiti više informacija i ako pogledate izraelske medije, vidjet ćete da oni imaju Izrael i Judeju. Judeja je ono što mi zovemo okupirane teritorije. Tako da, kada oni govore o rešenju dve države, to je malo mač sa dve oštrice, jer iz ugla ljudi kao što je premijer Netanjahu, to su dve izraelske države, Izrael i Judeja, a ne dve države gde je jedna država palestinska koja pripada arapskom stanovništvu palestinskom, a druga izraelskom. Tako da, tu ima taj mač sa dve oštrice, i ako slušate ikada premijera Netanjahu, njegove govore, kada govore o tim lokalnim stvarima, čut ćete da priča Izrael i Judeja. Znači, vrlo jednostavno. Tako da, tu je ta neka zamka, a naseljenici dolaze u tu Judeju, kako oni kažu, odnosno okupirane teritorije, kako mi svi ostali to zovemo. I onda oni polako imaju sve više tu demografsku prevlast, a Palestinci su već svedeni na male enklave i više nemamo ni da ta intifada koja se dešava da je toliko jaka, jer jednostavno više to nije kompaktna jedna cela teritorija koju kontrolišu palestinske vlasti. S druge strane, imamo da sve veći broj država, mislim da je danas 149. ili Slovenija, kako beše, koja je priznala Palestinu. Znači, svi mi priznajemo državu koja je okupirana. I sad, kako napraviti pritisak na Izrael da napusti teritoriju, odnosno državu koju je okupirao, je najveći izazov i to je najveći neuspeh celog sistema Ujedinjenih nacija. Prve mirovne snage su bile mirovne snage baš u Izraelu. I dan danas, koliko decenija kasnije, i dalje imamo isti problem, i dalje ništa nije rešeno, i dalje više te mirovne snage niko ništa ni ne pita, ali u njima se kao debatuje. Tako da je to je izazov savremenog čovečanstva koji je nasleđen ne samo od Lige naroda, to je bila malo drugačija situacija, nego upravo pravi neuspeh savremenog sistema Ujedinjenih nacija je upravo Izrael i Palestina. On ima biblijske karakteristike, to bi se složio, ali generalno organizacija Ujedinjenih nacija nema rešenja za taj problem, niti ja verujem da će ga imati. Najnovije vesti u vezi sa događajem koji smo pratili, izraelska policija saopštila je da je 18 osoba uhapšeno zbog različitih prekršaja tokom marša Jevreja organizovanog povodom Dana Jerusalima. Osim petorice mladića, ultranacionalista koji su ranije danas uhapšeni zbog toga što su gađali novinare u starom gradu Jerusalimu, još 13 osoba uhapšeno je zbog nasilja, pretećeg ponašanja prema policajcima, remećenja javnog reda i posjedovanja hladnog oružja. Sada je to objavio Times of Israel. A izraelski sud potvrdio je odluku o zabrani rada Al Jazeera i to do 8. juna. Iako zvanični mediji i društvene mreže svi znamo da ne mogu da se porede, ali da li u današnje vreme zabrana rada jednom mediju ne znači da neće biti informacija o određenom događaju, recimo baš ovom s terena? Ne znači, to je definitivno. Mislim da se razume, od danas vesti ne stižu više preko televizijskog aparata, nego stižu preko telefona mobilnog. A svuda u svetu ta mobilna telefonija je pokrivena svojom mrežom i jednostavno vi možete svaku informaciju da dobijete gde god da se nalazite. Tako da ono što su nekada radili veliki sistemi novinski, odnosno agencije i tako dalje, to mislim da polako postaje, ne da postaje, da tako kažem, zastarelo, ali postaje na neki način i te same agencije se polako pretvaraju u nešto što nije više ono što su nekada bile. Odnosno, informacije se sada i oni sami zasnivaju mnogo od toga što prenesu, dalje zasnivaju na lokalnim informacijama koje dobiju od ovoga ili onoga, razumete? Znači, nema, na kraju krajeva to je drugčije i nije moguće. Jednostavno, vi morate da se oslanjate na izvore sa samog terena,
Više ne možete da odvojite toliko para kao što ste nekada mogli da odvajate, da imate ogroman broj dopisnika ili šta ja znam, nečega sličnoga, ali znate da imate na pojedinim tačkama ljude koji kad zatreba će vam se javiti i uraditi neki posao. Prema tome, jednostavno, taj sistem novinarstva, ako tako mogu da kažem, odnosno medijski sistem se u velikoj meri promenio i ne bih rekao da se demokratizovao, naprotiv, ali jednostavno više nije onakav kakav je bio, odnosno više nije u skladu, u saglasju sa određenim državama koje drže te medije. Znači, vi imate danas u svakoj zemlji, imate gomilu, da ne kažem portala, ali ajde, imate čak i štampu koja se bori, odnosno koja jednostavno iznosi podatke protiv rođene vlasti, imate, znači nemate usmerenost kao što je nekada bilo. I to, kad kaže iznosi određene podatke protiv svoje vlasti, to ne znači da su ti podaci tačni. O tome se radi. Znači, ne govorimo o tačnim informacijama, govorimo o lažnim informacijama i raznim poluinformacijama. Znači, tu je problem. E, a veliki broj ljudi se upravo u svetu oslanja danas na portale, zato što im je to valjda najjednostavnije. I tu je veliki, ja znam, hajde da napomenem, recimo, pošto sam je tako u politici radio i radim i dalje praktično, ono što se vidi na portalu politike, na internetu, to uopšte nije ono što se posle pojavi u novinama. Razumete? Razlikuje se. Čak i drugi ljudi pišu ovde, a drugi ljudi pišu ovde. Jedan odnos je novinara prema informaciji u novinama, a drugi je na portalu. Prema tome, znači, to je nešto što u stvari celu tu medijsku sliku čini dosta, kako da kažem, nedefinisanom i može da unese mnogo nedoumica i mnogo pogrešnih informacija, ne samo zaključaka da proizvede. E, to je ono što je... Al Jazeera je, recimo, jedan od tih portala, odnosno ne portala, nego jedan od tih medija koji su zabranjeni u Izraelu, konkretno. Mi imamo gomilu drugih medija koji su zabranjeni u svetu, u Evropi, recimo, šta je zna, Russia Today, Sputnik, i ne samo oni, nego gomile ruskih sajtova, ako tako mogu da kažem, koji prenose, pazite, vi imate ruske sajtove, jedan konkretno ruski sajt koji prenosi isključivo pisanje štampe strane. Znači, oni prenose šta piše Guardian, šta prenose Time, šta prenose ovaj, šta prenose... Je li on zabranjen? Molim? Da li je zabranjen? I on. Razumete? Iako prenose ono što pišu te novine. Prema tome, to su neke igre koje su potpuno besmislene postale danas, ali, naravno, stvari u tome što svako od nas može da pristupi svim tim informacijama, ako želi. To je, suština je da li vi želite da saznate pravu informaciju ili ne želite. Odnosno, da li imate vremena da se bakćete time ili nemate vremena. Ili jednostavno želite da pročitate ono što vi mislite. Upravo tako. Ili jednostavno želite da sami sebe uverite da ste u pravu. Na vašu vodenicu. Pa jeste to. Rat koji Izrael vodio sa okolnim arapskim zemljama juna 1967. godine, poznat kao šestodnevni, junski ili arapsko-izraelski rat, odredio je prilike u tom regionu i za kasnije decenije i postavio okolnosti kakve su prepoznatljive i danas. Rezultat rata koji je započeo na današnji dan 1967. bio je odlučna pobjeda Izraela, pa je odnos snaga i teritorijalni raspored koji je tada usledio u ključnim segmentima ostao na snazi. Rat je vođen između Izraela sa jedne strane i Egipta, Jordana i Sirije uz podršku Saudijske Arabije, Iraka, Alžira, Tunisa, Maroka i Sudana. Izraelski preventivni udari započeli su u jutarnjim satima. Ratno vazduhoplovstvo je napalo aerodrome u Egiptu, Jordanu, Siriji, Iraku. Na kopnu prvih dana operacije su vođene prema Jordanu i Egiptu. Izraelske oklopne jedinice upućene uz obalu Sredozemnog mora preko Gaze, koja je tada bila pod upravom Egipta, prodiru u dubinu Sinaja sve do Suetskog kanala. Kao posledica šestodnevnog rata, granica sa Jordanom je pomerena na istok na reku Jordan. Vlada u Amanu od tada više neće kontrolisati zapadnu obalu. Celokupan Jerusalim je prisajedinjen Izraelu. Sirijska Golanska visoravan takođe je od tada pod kontrolom Izraela. U slučaju Golana reč je o egzistencijalnom pitanju, pošto se Izrael odatle snabdeva vodom. Pojas Gaza i celokupno Sinajsko poluostrvo ostaće posle juna 1967. pod vojnom upravom Izraela. Sa Sinaja Izrael će se povući nakon sporazuma sa Egiptom posle Jom Kipu rata 1979. Iz pojasa Gaze Izrael je povukao trupe septembra 2005. godine. Međutim,
Profesore, da li odluka predstavničkog doma Američkog kongresa da donese zakon u kojem se suspenduje odluka Međunarodnog krivičnog suda može da pomogne, vratit ću vas na Bajdenov plan o miru u Gazi, da ipak taj plan prihvati Izrael? Da li je to pomoć ili nije? To jeste pomoć pre svega garnituri vladajućoj, Netanjahu, ministru, njegovom ministru koji se našao na toj optuženičkoj, da kažemo, listi. Ali stvari oko prihvatanja nekog mirovnog plana su mnogo dublje, problematičnije, egzistencijalnije nego što je ovo, da kažemo, međunarodni tribunal koji tereti Netanjahu i njegovog ministra. Dakle, ja sam vrlo pesimističan kada je u pitanju nekakav mir na kratko ili brzo vreme. Mislim da je to suviše komplikovano, suviše mnogo toga je investirano i uloženo. I ovo što je recimo jako zanimljivo, ovaj rat su Izraelci 67. godine vodili 6 do 7 dana. Sada sa samo Palestincima u pojasu Gaze relativno nenaoružanim, dobro, delimično naoružani, ne protiv 3-4 arapske države, ne protiv Egipta. I pazite, oni su se praktično zaglavili u pesku, doduše uništili su sve što su mogli da unište, napravili ogromne zločine, pogled celoga sveta je, dakle, fokus celoga sveta je na tim masakrima, žrtvama. Šta to govori? To govori da je pozicija Izraela u velikoj meri oslabljena i da je arapski faktor ojačao. Zato što nema više supremacije u smislu oružja. Čak recimo, ako gledamo hipotetički, Izrael ima, ne priznaje, ali ima atomske potencijale. U nekoj ekstremnoj varijanti, čak i da upotrebi te nuklearne potencijale, to njega egzistencijalno uopšte ne bi spasilo da ga arapski svet, koji je ogroman, ima 360 miliona Arapa, Jevreji imaju jako malu dubinu, gotovo nikakvu, stratešku dubinu uopšte nemaju. U toj nekoj ekstremnom sukobu više arapskih zemalja protiv Izraela, Izraelci rizikuju da budu bačeni u more. Tako da je, mi možemo razumeti egzistencijalni strah Izraela od i pojasa Gaze, i palestinskog pitanja, i arapskog pitanja. Dakle, prosto, oni su ljudi u stalnom egzistencijalnoj iznudici. Međutim, mislim da ovo nije dobar put, jer su oni kap u moru arapskog sveta. I ovi sada, ovo sada što se dešava oko pojasa Gaze pokazuju dve stvari. Da više oni nisu tako superiorni kao 67. kad su se prošetali, povećali teritoriju maltene na duplu, uzeli ceo Sina i tako dalje. To je jedan moment i drugi moment da njihov strateški zaštitnik ne stoji više tako dobro u svetu kao što je nekad stajao. Ali, da li je tako? Pitam zato što, pojasnite nam na osnovu primjera sudova. Kakva je budućnost Međunarodnog suda pravde i Međunarodnog krivičnog suda, kada ga za sada jedna sila i jedna zemlja, a vi nam recite koja je sila, a koja je zemlja, ne poštuju? Ne priznaju, jel da? Da. Pa Izrael ima tu tendenciju. Zato se vraćamo na ono, kriza sistema Ujedinjenih nacija. Znači, duže to traje. Mi smo ga osetili kod nas kad je stigao taj talas, ali on je generalno svuda trajao, jer recimo kad je bio rat u Vijetnamu, Ujedinjene nacije se pravila, to ne postoji.
Afganistan u vreme sovjetske intervencije. Rat u Ukrajini kada je počeo, kako je bilo? Pa rat u Ukrajini isto, šta su radili Ujedinjene nacije? Ništa, mislim, realno gledano. Znači, sistem Ujedinjenih nacija je dobar dokle god velike sile mogu da se dogovore oko neke treće male strane. A rat u Izraelu kada je počeo? Pa u ratu u Izraelu isto šta smo imali, nisu mogli da se dogovore u Savetu bezbednosti ni oko čega. Glasali su jedni protiv drugih, kogod šta je nešto predlagao, mislim. Zaista, Ujedinjene nacije su imale neku svoju funkciju u zavisnosti od toga koliko su Sjedinjene Američke Države bile snažne. One su vodile te Ujedinjene nacije iz jednog pravca u drugi. Recimo, taj kad je bio pre ovog rata 67. kada su Britanci i Francuzi iskrcali svoje padobrance da zauzmu Suetski kanal, tada su snage Ujedinjenih nacija manje više bi imale mandat da pucaju na Francuze i Engleze ako se do određenog datuma ne sklone. Dok smo došli u situaciju kad su bili kod nas da su oni služili da se sklone ako jedna ili druga strana ide, najčešće od druga strana koja je išla prema nama. Ili sada u Južnom Libanu, što se spomenuo je u jednoj naciji, njihov posao sad izbrišu u bunker kad se već to desi. Znači, generalno tu su da zapišu nešto, da snime i to je sve čemu služe. Znači, trebali da služe. U Ruandi, mislim, samo su se sklonili dok su ovi radili posao. Mislim da samo u Medačkom džepu su se kanadski kontingenci pokazao čemu služe u jednoj naciji. To je jedna svetla tačka koju možemo da navedemo. Ali generalno tu i zato se, kad oni ničem ne služe, onda dođu u tu neku konkretnu krizu. I onda zemlje sebe daju za pravo, da odgovorim na to vaše pitanje sa ovim dugačkim uvodom, da onda ni one ne poštuju tako neke međunarodne organizacije koje su dogovorene na tom nekom multilateralnom nivou u Ujedinjenih nacija manje više i da onda svako tumači međunarodno ratno pravo onako kako se njemu dopada i koliko velikog zaštitnika iza sebe ima. I to je ono što možemo da vidimo, zbog čega dolazi do frustracije studenata u Sjedinjenim Američkim Državama, protesta u Evropi, svuda, do toga da je manje više sad pred izbore Bajdenova administracija uzela da izgura neko mirovno rešenje koje želi sada da progura, samo da bi zaustavila tu galamu jer se bliže izbori. Što bliže idu izbori, njima treba da ovog sukoba nema, jer dolazi do cepanja njihovog glasačkog tela. A to su mladi ljudi, progresivni, to su obično glasači za Demokratsku stranku i Bajdena, doći će u situaciju da ti ljudi neće izaći na izbore i onda će samim tim Bajden pod prirodi da izgubi, jer je vrlo tanka ta margina momentalno između dva predsednika, mada neka istraživanja su pokazivala pre ovog sudskog procesa i da je Trump počeo da vodi značajno. A ni ovaj sudski proces nije nešto negativno uticao na njega, da budemo iskreni. Tako da Biden sada ima to gašenje vatre koje gura ne zbog toga što je potrebno da se ugasi vatra, nego zato što mu se vraća kao bumerang vrlo negativno pred nekoliko meseci, praktično pred izbore. Sada smo već ušli u jun mesec, novembar sad već postaje da bude vrlo blizu. Ali nešto nije logično. Zašto Izrael ne želi da prihvati Bidenov plan kada ga ništa ne obavezuje da ga poštuje, neće imati nikakve sankcije od bilo koga, pa ni od Sjedinjenih Država, ukoliko odluči da nastavi rat sa Hamasom? Pa ja mislim da računica nije definitivna, odnosno sve će jednog dana imati svoje posljedice. Kao što znamo, svet je tako usmeren, odnosno tako je ustrojen da onaj koji je najjači, odnosno koji je pobednik, taj ipak ima neke šanse da vlada nad onima koji su izgubili. U ovom slučaju, što reče kolega, jednostavno, ukoliko bi zaista Izrael prešao neku granicu koju mi za sada možemo samo da nazremo, da tako kažem, ukoliko bi se arapski svet okrenuo zaista protiv njega, ko bi branio Izrael? U tom slučaju bi se svet, ja sam stalno govorio, nije problem, odnosno mogućnost trećeg svetskog rata ne počinje od rata u Ukrajini. Mogućnost trećeg svetskog rata se javlja upravo tu na tom delu, na Bliskom istoku, gde su zaratili Hamas i Izrael. Jer tu je mnogo toga više u igri. Jednostavno tu su i religije, i tradicije, i civilizacije u pitanju i jednostavno to nije ono što bi moglo da bude
što bi moglo da spreči veliki sukob. Ovo u Ukrajini je objektivno lokalni rat između Ukrajinaca i Rusa. To čak nije ni pravi rat naroda, da tako kažem, nego rat vojski. Jer Ukrajina je, ja sam to od samog početka rekao, Ukrajina je najveći problem napravila, odnosno napravila, nego šansu propustila onoga trenutka kada taj rat nije pretvorila u narodno-oslobodilački, u onom smislu da sad svi Ukrajinci krenu da se brane. Nego su Ukrajinci jednostavno digli ruke, armijo, vi se tucite koliko možete, pa da vidimo šta će da iz svega toga izađe. Ovde bi bila druga priča, odnosno u slučaju Bliskog istoka, odnosno pogotovo tu gde su sukobljeni Izrael i Palestinci, jednostavno zato što mnogo drugih okolo je upetljano u sve to, ima svoje interese, ne samo u smislu ekonomskom, da tako kažem, jednostavno u smislu opstanka. Vi morate da imate deo sveta na kome možete da kažete, e, sa sledećih 100 godina će ovde da bude mir, ja mogu da gradim ovo, mogu da gradim ono, ne moram pare da uludo dajem na oružanje, nego mogu da ih upotrebim za podizanje standarda života. To je ono što je u stvari najvažnije za sve u svetu. To je ono u čemu je Amerika ispustila svoju šansu, praktično. Jer u Americi se taj jaz između bogatih i siromašnih Amerikanaca samih sve više povećava. To više nije, da tako kažem, ona igra kao što smo imali nekada, svi smo mi jednaki. Tu više ne postoji jednakost, definitivno. Mislim, ne misli samo rasno, Meksikanci, Crnci, šta ja znam ili tako. Ne, sad je između samih Amerikanaca. Oni se već dele na došljake i na nedošljake. Jednostavno, oni koji su zauzeli neke busije, žele da zadrže to što imaju. E, tako se isto dešava svuda po svetu, samo su to manje tačke. Amerika je velika tačka, ovo ostalo su manje tačke i zbog toga je tu moguće na tim manjim tačkama da dođe do velike nesreće u koja bi onda mogla da zapali cele regione. Ne verujem da bi došlo do nekog rata u smislu kao što je da bi se zapalila cela planeta, sigurno bi delovi ostali iza svega toga. Ali veliki rat bi mogao da bude koji bi odneo mnogo života, a ne bi doneo pravi rezultat. To je ono što je najgore. I da zaključimo time kakvi su komentari na društvenim mrežama, izraelski ministar za nacionalnu bezbednost saopštio je da njegova stranka Jevrejska moć neće glasati za vladajuću koaliciju dok premijer Netanjahu ne otkrije detalje izraelskog predloga sporazuma o prekidu vatre i razmeni talaca. Saro, šta je ministar napisao na društvenoj mreži X? On je na platformi X napisao da će jevrijska moć remetiti funkcionisanje koalicije sve dok premijer ne prestane da krije detalje sporazuma. Ben Gvir i drugi poslanici krajnje desnice tvrde da neće pristati na sporazum sa Hamasom kojim se okončava rat u zamenu za oslobađanje talaca. Američki predsjednik Joe Biden iznao je brojne ključne elemente ponude o primirju, a Netanjahuovi krajnje desničarski koalicioni partneri zapretili su da će srušiti vladu ako premijer prihvati predlog. A Izraelsko ministarstvo za pitanja dijaspore finansiralo je prošle godine kampanju u okviru koje su korišćeni lažni nalozi na društvenim mrežama za upućivanje proizraelskih poruka američkim kongresmenima i javnosti, piše danas New York Times, kao što možete i ovde videti. Prema izvorima lista, kampanja je pokrenuta kako bi se prikupila podrška javnosti za rat protiv Hamasa u pojasu Gaze. Ministarstvo je platilo 2 miliona dolara marketinškoj firmi iz Tel Aviva Stoic, koja je koristila stotine naloga preko kojih su, predstavljajući se kao Amerikanci, pozivali poslanike da nastave da odobravaju vojnu pomoć Izraelu. Srđane. Saro, hvala ti. Da pređemo na Ukrajinu. Nastavljene su borbe duž cele linije fronta, gde ruska vojska gađa iz teške artiljerije. Najžešći sukobi vođeni su u oblastima Dnjepropetrovska, Sumija, Herson i Harkova. Ukrajinske snage jačaju prvu liniju odbrane u Harkovskoj oblasti. Šta to, profesore, znači? Ja bi malo sliku samo proširio. Dakle, svi posljednja dešavanja, posljednji akteri koji su uključeni direktno ili indirektno u ovaj sukob pokazuju da, nažalost, ovaj sukob ide ka novoj eskalaciji, zato što odobrenje ukrajinskim snagama da mogu da koriste neke države, Evropske unije i Amerike,
odobravaju Ukrajincima da mogu da koriste njihovo oružje i naoružanje, odnosno rakete, da dejstvuju po ruskoj teritoriji, dakle po dubini ruske teritorije. Mi sad imamo informaciju da su Ukrajinci, ne čekajući zvanični, uslovno rečeno, figurativno rečeno, potpis američke administracije, već počeli da koriste njihova sredstva HIMARS da bi gađali teritoriju Ruske federacije. To je li to bez dozvole ili su čuli u medijima da će stići dozvola? Dozvola će stići, oni su bili malo nestrpljivi, ta dozvola bi stigla za nekoliko dana. Verujem da neće ni Washington previše da se ljuti, što su ovi malo požurili nekoliko dana. E sad, ovde bi želeo da kažem nekoliko momenata. Prvi moment je šta može uticati na intenzitet ili smanjivanje intenziteta sukoba u Ukrajini. Moguće, ali to neće odmah pokazati rezultati, dakle, izbori za Evropski parlament. Ukoliko ove suverenističke, odnosno desne strane, i stranke dobiju značajniji broj glasova, to u nekoj perspektivi može da dovodi do neke postepene deeskalacije, odnosno nekoga eventualno smirivanja i otvaranje možda nekih potencijalnih, rekao bih, vrata za pregovaranje. Dakle, ako Evropski parlament snažnije bude na liniji onoga što zastupa Orban, što zastupaju Le Pen, Melonija i ostali, ili ovi desne stranke u Holandiji, onda će se stvoriti neki ambijent s tim što naravno neće to ići tako brzo. A onda ovo što je rekao kolega Ivan, gotovo je sutra izbori su u Americi. Znači, ta dva momenta jako mnogo utiču na to da li će ovde doći do eskalacije ili deeskalacije, odnosno nekog potencijalnog smirivanja. Zelenski u susret tome što se dešava u Evropskoj uniji, što verovatno neće biti preterano povoljno za njega, a možda ni u Americi, ovi izbori pokušava, dakle, ovaj neki mirovni proces, odnosno neku mirovnu akciju u Švajcarskoj, koja samo po sebi je osuđena na propast, deluje poprilično neracionalno, rekao bih čak možda i suludo, jer ako vi sada za pregovački sto ne dovedete Rusiju i ne dođe Kina i značajne zemlje BRICS-a, ja ne znam šta je ideja, sa kim se vi to dogovarate. Vi već tu saglasnost protiv Rusije imate. Šta to znači? Ponovit ćete, kao što ima sad 15. 20. 25. paket sankcija, šta je to? Šta je tu ideja? Dakle, u tom smislu, ja mislim da u nekom narednom periodu će se osluškivati rezultati za Evropski parlament i ne mislim da će biti neka preterana radikalizacija, osim ako Zelenski ne krene u neki, ajde kažemo, rekao bih, očajnički pokušaj da sve te rakete i sva ta oruđa koje je dobio sa Zapada masovno uputi ka ruskoj teritoriji, onda će Putin po prirodi stvari, zbog sobstvenog stanovništva, krenuti onda još masovniji odmaz, odnosno podiće taj nivo eskalacije. Ali u suštini mislim da neka žešća eskalacija se ne očekuje, po mom mišljenju. Mislim da se sada ispipava teren politički, jer politika je ta koja počinje. Da li je to dobro što je tako sada? Pa ja mislim da je dobro. Ako bi u Evropskoj uniji te suverenističke snage značajnije dobili značajan broj glasova, da bi to smanjilo tenziju, da bi ta priča koju zastupa Orban dobila više pristalica i da bi to dobilo specifičnu težinu. Nastavit ćete vi kada se budemo vratili, a to će biti za tačno 10 minuta.
Vi gledate televiziju Vesti. Neimenovani predstavnik Pentagona u komentaru Sputniku, on je odbio da potvrdi pisanje medija da je ukrajinska vojska već iskoristila američku dozvolu o kojoj smo pričali malo pre za napade na Rusku federaciju, objašnjavajući to činjenicom da taj ukaz tek treba da stupi na snagu. Ako je ova vest tačna, ajde da verujemo da je tačna, da li mislite da će onda dozvola uskoro istići i kada? Pa nije ni bitno, zato što već imamo vest da su sa Hirmasima pogodili na teritoriji Rusije određene protivvazdušne, kako oni kažu, centre, ono što su objavili zapadni mediji. Tako da ja mislim da je ta odluka doneta, da Ukrajinci to koriste na, ono, na verbalnom nivou, što bi se reklo. A sad sam dokument kad stigne nije ni važno u suštini. I tu je ono što je najveći problem ovog sukoba, to je taj njegov potencijal za umnožavanje problema. To je taj matrix računica koje se, da. Mislim da je sam sekretar odbrane McNamara iz vremena Kennedy-a, još u vreme Drugog svetskog rata su Amerikanci imali tu matrix kombinaciju količina bombardovanja Japana, pa svaki put ide eskalaciona, ima određena jednačina. Mislim da je ta jednačina polako se već uveliko koristi u Ukrajini i da je tu samo pitanje koliko će to strateško strpljenje koje Rusija ima dugo da traje. Šta je to, koji je to prelomni moment tog matriksa kada će Rusija zaista neće više moći da ima strateško strpljenje i kako će reagovati? To je ono što mi ne znamo. Pa koji je to moment? Šta je to? Pa ne znamo, pazite, znači do sad je uvijek bilo da li će ako pogode Krim, pa vidjeli smo da nije tako. Evo sad imamo pogotke na neke delove teritorije Rusije unutarnje. Mislim da Rusija, drugačije razmišlja, da Rusija razmišlja po sistemu u redu, počeo je sukob, nije možda krenulo kako smo računali, dobro, uveli su nam sankcije, mi moramo da transformišemo svoju ekonomiju, na ratnu ekonomiju, to su uradili, i sada vidimo sa današnjim imenovanjem, ako se ne varam, Sergeja Šojgu je za glavnog koordinatora razvoja tog vojnog industrijskog kompleksa, da ga tako da zovemo, ili namenske industrije, ili kako hoće da ga zovemo, da je sad ide ta sledeća faza vojne industrije koja treba da se, kažem, umreži na nivou logistike, koja je izuzetno bitna ako idete na neko veće korišćenje vojske i mobilizacije. I kada Rusija bude dovela na određenom, na svom matriks nivou, ajde da kažemo, svoje jednačine neke koje računa za stabilizaciju svoje ekonomije, na vojnu ekonomiju, da će onda ona neće više imati potrebu za tim strateškim strpljenjem i da ćemo onda videti tu neku eskalaciju. Kako će ona izgledati, ne znamo. Možda će sačekati da vide da li će zaista zapadne trupe ući na teritoriju Ukrajine, o čemu se već sve više priča, pa onda da reaguje radije nego pre toga, da ne bi dala, što se kaže, javno mnjenju na zapadu, odnosno političarima na zapadu, da manipuliše sa svojim javnim mnjenjem pa da pokrenu te trupe. Ali je činjenica da retorika političara na zapadu je sve više militarizowana, to je činjenica. I činjenica je da dolazi do postepenih mikroeskalacija kao i ovo. Sad Ukrajina može da gađa na tom pravcu. Ali mislim da kao i Iran, kao i Kina, da Rusija zaista pokazuje to strateško strpljenje da bi dočekala u što boljoj poziciji ono što može da se pretpostavi, o čemu se sve više priča na zapadu, to je taj eventualni sukob, direktan sukob između Rusije i NATO pakta. Rusija sigurno neće ući u takav sukob dok nije u potpunosti spremila svoju ekonomiju. Samo nam pojasnite jedan detalj koji ste pomenuli, prešli preko njega nekako veoma brzo, to je Šojgu. Da. Od ministra preko sekretara do nekakvog koordinatora, vi kažete, namenske industrije. Kakva je to kriva uputanja, odnosno linija, uzlazna ili silazna? Pa to je uzlazna putanja. Pazite, ja mislim da su malo preuranili oni koji su govorili da je smenjeno. Da je smenjeno, bio smenjen, ne bi bio premešten na novo radno mesto. A već tada je bilo najavljeno da će on biti neka vrsta koordinatora, ali sad je imenovan za tu vrstu koordinatora, što vrlo jasno govori da je njegov posao to upošljavanje tog vojno-industrijskog kompleksa koji je pokazao svoje određene slabosti u sporosti dopremanja sredstava na liniju fronta, u logistici najviše, i zato je taj koordinator. Koordinator je logističar u suštini, glavni.
Znači, vi možda napravite gomilu tenkova, ali ako oni sede negde tamo na Uralu ili gde već, ne možda ih dopremite brzo, efikasno i kvalitetno na liniju fronta. Džabe ste napravili 1000 tenkova. Prednost Amerike u Drugom svetskom ratu, evo sutra će bude godišnica ovog dana D, je što su oni umeli da razviju izuzetno dobru logistiku preko La Manša, da ogromnu količinu vojnog materijala mogu da dopreme vojnicima na liniju fronta da bi oni mogli da melju Nemce dalje, brzo i efikasno. Isto slično su i radili i Rusi sa general Žukov, koji je imao izuzetno dobro iskustvo u onim ranim bitkama sa Japanom na Dalekom istoku pre praktično izbijanja Drugog svjetskog rata, da je i on umeo kao general da razvije tu dobru logistiku, da na brz i efikasan način može da pomera trupe brzo, daleko i da stiže za njima municija i materijal. Rusija je pokazala glavnu slabost u ovom sukobu upravo u tome. Tako da tu dolazi prednost. Zato mislim da kad ljudi kažu on je smenjen, pa nije smenjen, on je sada, što se kaže, premešten na neko drugo mesto gde je potrebno nešto drugo da se radi, dok ovamo kao ministar odbrane dolazi čovek čiji je sad opet posao, što se kaže, da pare mogu da prate. Ekonomija. Da, ekonomija da može. Zato se kažem, sad je osvrt na logistiku, to mi sve govori da logistika ono što je glavno. Ukrajinski muškarci u dobi za regrutaciju od 18. do 60. godine koji imaju dvojno državljanstvo ili inostrane boravišne dozvole ne smeju da napuštaju tu državu od 1. juna. To je kazao predstavnik granične službe. Da li mislite da ova njegova izjava će uneti dodatni nemir među Ukrajince? Pa Ukrajinci su već i ovako uznemireni veoma, ne samo zbog toga što ih iz Kijeva zovu da služe vojsku ili da ih odlače na front, nego iz prostog razloga što su i u tim zapadnim zemljama gde su se oni sklonili, uglavnom počeli na njih da gledaju prilično nepovoljno. Stvar je u tome što oni nisu uspeli da se asimiluju na onaj pravi način koji su oni koji su ih primili očekivali. Naime, šta vi ako nekoga primite kao azilanta ili nešto slično, vi očekujete da on i sam doprinese, ako mogu tako da kažem, tom svom boravku tamo. A ovi se tu nisu preterano izgleda trudili, nego su se više oslanjali na ono što im država domaćin daje kao neku izbegličku pomoć i slično. Tako da to je jedan od razloga zbog čega je situacija sa njima prilično postala neugodna, pogotovo se to vidi u Poljskoj, i vidi se i u Nemačkoj, iskreno rečeno, i jednostavno ljudi su počeli da se pitaju šta da rade dalje, da li da idu negde dalje. Jer u stvari sve ovo što se desilo, sav ovaj beg Ukrajinaca, ako tako mogu da kažem, pre svega u Poljsku i tako dalje, oni nisu došli u Poljsku toliko da ostanu tu. Oni su došli u Poljsku da bi prošli dalje ka zapadu. Jer jednostavno Poljska je zemlja koja ne može njih da primi na onaj način na koji oni misle da bi trebalo da ih neko primi na zapad, odnosno da im da tu vrstu posla, tu vrstu plate i tu vrstu eventualno životnog standarda. Prema tome, oni su na dosta nekoj klackalici, ako tako mogu. Dobro, ali na toj klackalici, da li će ih te druge zemlje, čije drugo državljanstvo imaju, da li će ih zaštititi? Kako to mogu da urade? Da se razumemo, postoji nešto što je, da tako kaže, želja određene žene, zemlje da manipuluše praktično tim ljudima. To je definitivno. To je prostor za manipulaciju veliki i vi možete nekoga ko je pobegao od rata na taj način, kao što su veliki broj ljudi tih pobegli, vi možete komotno da mu kažete, slušaj, u redu što si ti pobegao tamo od rata, ali ako mi šaljemo ljude, sad eventualno zapadne NATO zemlje treba da šalju vojsku svoju u Ukrajinu da se bore protiv Rusije, pa izvinite, prvo ćemo vas da šaljemo, jer ste vi tamo domaćini, prema tome, zašto da ginu naši ljudi za vaše interese? To je za te koji su izbjegli veoma, veoma nezgodna situacija. I osim toga, to daje veliku mogućnost domaćinima, da tako kaže, da ucenjuju praktično te koji su došli. Da ih kažu, slušaj, ti ćeš moći da radiš to i to, ali to neće da košta toliko, dobit ćeš manju platu. Ili nešto slično, možeš da se upišeš ovde, ne možeš da se upišeš ovde,
ne smeš da ideš u ove delove zemlje ili ne smeš da izlaziš van zemlje ako si već neka izbjeglica. Tako da dvojno državljanstvo nije toliko, da tako kažem, dar sa neba, objektivno. Dvojno državljanstvo ima i svojih negativnih posljedica i može u svakom slučaju da se tumači na različite načine. Zato ja mislim da Ukrajinci koji su prešli u zapad, oni ako već žele da dobiju neko dvojno državljanstvo, sigurno će želiti da dobiju dvojno državljanstvo nekih zemalja koje su još više na zapadu, što dalje od fronta. Predsjednik Sjedinjenih Država Biden će se sastati sa ukrajinskim predsjednikom Zelenskim na margini obeležavanja godišnjice iskrcavanja u Normandiji, a zatim i na samitu Grupe 7 u Italiji, saopštila je Bela kuća ubrzo posle polaska američkog predsjednika za Francusku. Tokom svog boravka u Normandiji, Biden će imati priliku da razgovara sa predsjednikom Zelenskim o situaciji u Ukrajini i kako možemo da nastavimo da produbljujemo našu podršku u Ukrajini, rekao je portparol Saveta za nacionalnu bezbednost Jake Sullivan novinarima u predsjedničkom avionu. Posle posete Francuskoj, Biden će također u junu otputovati u Italiju za godišnji samit Grupe 7. Biden neće ići na mirovni skup u Ukrajini i u Švajcarskoj, gde će Sjedinjene Države predstavljati potpredsjednica Kamala Harris. U američkoj delegaciji u Švajcarskoj će biti Bidenov savjetnik za nacionalnu bezbednost, Jake Sullivan. Kijev je danas pozdravio najavu Vašingtona da će američka potpredsjednica Kamala Harris prisustvovati predstojećem mirovnom samitu u Ukrajini u Švajcarskoj. Zašto je onda potrebno, profesore, da se u tako kratkom roku vide i razgovaraju dva puta? Očigledno tu postoje, rekao bih, neka vrsta problema, odnosno različita očekivanja jedne i druge strane. Dakle, Zelenski bi želeo maksimalno da se Amerika involvira u ovaj sukob, jer kad Amerika nešto podrži, onda se podrazumeva da će to pre ili kasnije i Evropska unija podržati. Prema tome, osnovna karta na koju Zelenski igra u ovoj ne baš preterano dobroj situaciji za njega, koja postaje, čini mi se, svake nedelje sve teža i kompleksnija, jeste karta koja se zove karta Vašingtona. Ali Biden ima jedan jedini problem koji ga sada muči, a to su predsjednički izbori. Dakle, on sve gleda kroz prizmu predsjedničkih izbora i da li mu to donosi ili ne donosi poželjan broj glasova. Ovo što je rekao kolega Ivan, vezano za sukob Izraela i Palestine. Dakle, demokrate uglavnom su, dakle, neki su muslimani, pa onda Afroamerikanci, pa oni koji su izbjegli, pa onda mladi, pa studenti i tako dalje. I sad on tu meri, gleda kako od te mase potencijalnih birača da izvuče maksimum. Dakle, oni imaju štabove i mere. Ako ne izađu ti mladi ljudi, to je njemu minus. Ako opet izađu, pa zbog tih nekih preterano proizraelskih stavova ti muslimani mu ne daju glas, opet je u problemu. Isto je ovdje. Znači, ako sada on maksimalno, kada bi ušao u ukrajinsku priču, to može da mu stvori određene probleme, tim pre što Trump to malo drugačije gleda. A onda opet imamo različite glasove u Evropi. Znači, Evropa nije homogena, ima različite poglede. Neke države dozvoljavaju da se sa njihovim oružjem gađa, druge ne dozvoljavaju, neke ne žele uopšte, poput Mađarske, neke opet imaju svoje unutrašnje probleme, dakle i oni se bore sad za glasove Le Pen, Macron i tako dalje. Znači, stvari su vrlo, vrlo, vrlo komplikovane i kompleksne. I sad kad postaje se pitanje zašto oni u tako kratkom periodu se viđaju, pa upravo da vide eventualno nove momente. Dakle, kako će proći izbori u Evropskoj uniji, dakle, prosto hvata se povoljan tajming i sad deluje kao šta ima sad u 7 dana dva puta da se vide, mislim, u stvari mere stručnjaci, timovi,
eksperti mere gde bi trebao da Biden na koju kartu zaigra, stalno vodeći računa ne o Ukrajini, ne o Zelenskom, ne o sudbini Zelenskog toliko koliko o sebi. I onda praktično sve je celokupna svetska politika, kada su izbori u Americi u pitanju, se podređuje izborima, dakle, ono što je njemu alfa i omega ove godine, jeste da li će on ponovo da bude izabran ili će da izgubi, i on podređuje sve tu, Zelenski može samo tu da daje svoje određene predloge, da moli, da pokuša da umilostivi gospodara, ali ne može, neće njegova biti tu važeća. Koliko procena eksperata, šta je to što Bajdenu može povećati izglede da eventualno pobedi? Samo kratko. Slobodno. Znači, to je nešto što su radili recimo i u Drugom svjetskom ratu. Malo se priča o tome, ali iskrcavanje na Severnu Afriku je bilo podešeno sa onim midterm elections koji se dešavaju u Americi. Da, da. Vrlo zanimljivo. Tako da je to od uvek bilo, nije to prvi put. A da li je ovoga od uvek bilo i kada ga je bilo? Ministarstvo odbrane Ukrajine donelo je odluku da naloži da se iz inostranstva u zemlju vrate mladići koji su navršili 17 godina i da se prijave za vojnu službu u teritorijalnim centrima za regrutaciju i socijalnu zaštitu. Da li je ovo potrebna odluka? Da li je ovo racionalna odluka? Pa ste, mi smo imali 90-ih, ono, ne možete da dobijete pasoš, samo određeni fakulteti su odlagali služenje vojnog roka, ne svaki, ne znam, mašinski, elektrotehnički i ostali, dok ste išli na druge neke fakultete, to nije odlagalo vojni rok. U zavisnosti sa mobilizacijskim potrebama donose se odgovarajuće odluke, tako da nije to ništa novo. Mi nismo imali zabranu izlaska iz zemlje, ali nisi baš mogao da imaš pasoš ako nemaš potvrdu o fakultetu i ako nisi služio vojni rok. Tako da nekada određene države donose takve administrativne odluke. Činjenica je da Ukrajina ima problem sa tim mobilizacijskim potencijalom, to svi pričaju. Činjenica je da ovo kako su definisali ovaj starosnu dob, kako beše 27 ili 24 godine, da tu dolazi do pada populacije u naredne dve godine, što je vrlo interesantno. Znači, oni koji dolaze, koji imaju taj toliko godina, njih ima mnogo manje nego u sadašnjem tom, što se kaže, opsegu uzrasnom. Tako da i tu ima taj problem i onda oni moraju da manipulišu da bi mogli da imaju mobilizacioni potencijal. Ali generalno, zato je Rusija i igra na tu igru da sačeka kada njima dolazi taj pad populacije, jer to su oni mladi ljudi, znači pre 27 godina, to je kada je prestao da postoji Sovjetski savez, je li tako, i kada je veliki broj Ukrajinaca otišao što u Rusiju, što na zapad, i došlo je do pada njihove populacije, do manjeg broja dece i ostalo, i to se sada odražava. Tako da, opet kažem, Rusija nije slučajno odabrala mesto i vreme kada da dođe do ovog sukoba. Ima tu puno tih algoritama matematičkih koji se rade, koje velike ozbiljne države rade kada planiraju neku ovakvu vrstu akcije. I to je uobičajena praksa. I onda Ukrajina, s druge strane, radi svoju matematiku sa ovima što ste vi postavili kao pitanje. Ali ne zamerite mi onda što ću vam postaviti jedno teško, ali i lično pitanje. Zato što će i vaš sin napuniti za par godina tih 17. Jeste. Da ste Ukrajinac i da ste sina postali u inostranstvo. Da. Da li biste ga vratili u zemlju? Pa ako je on otišao tamo, on je otišao tamo. Mislim, ja bi se prijavio da ja branim. Mislim, realno gledano, mislim da stariji ljudi, ako imaju sinove ili nešto, moraju oni, ne treba da sede kod kuće, nego treba da se prijave. Pa bi nagodio bi se s državom, što se kaže, evo ja ću da ratujem i ostaću živ i onda bi imao motiv da ostanem što duže živ, da omladina živi. Zato treba izbjegavati ratove, zato se ja zalažem da Srbija treba da ova generacija nas Srba treba da bude manje emotivna i da im budemo malo mudriji nego prethodne generacije. Da, to pita samo kako bismo se stavili u tu situaciju i kako bi bolje razumeli. Ja uvek razmišljam o tome, jer sam ja bio u momentu žive u vreme kad su se slali mobilizacijski pozivi, služio sam vojsku ono između, što se kaže, Bosne i Kosova, nisam dobio poziv ni za jedan rat, a nisam nešto žurio dobrovoljno da se prijavljujem, da priznam. Mada, kad sam bio mlađi, možda sam ih hteo, ali ne znam kako čovjek je stariji ide, onda je malo mudriji. Ali lično smatram da zaista, to su vrlo nezgodna pitanja,
kao što ste rekli, ljudi treba da razmišljaju o tome i zato se ja zalažem da Srbija mora da bude u ovom momentu da izbegne ovo nešto. Kad veliki završe posao, nek nas obaveste ko je pobedio i ko je raspored snaga, pa ćemo mi da se onda raspodelimo, to nije problem. Anketa koju želim da prokomentarišete je pokazala da 50% Ukrajinaca je uverena da predsjednik Zelenski nije ispunio ni jedno ili manjinu svojih predizbornih obećanja. Među njima, od tih 60, polovina to pripisuje prisustvu nepoštenih, korumpiranih ljudi u predsjednikovom timu itd. E sada, 14% smatra da je on sam korumpiran. Pa kako vi ocenjujete to, jer početkom godine je 60% ispitanih smatralo da predsjednik Zelenski dobro radi svoj posao? Pa, da se razumemo, sami događaji na terenu su pokazali ko radi dobro svoj posao, ko ne radi dobro. Naime, sama činjenica da je veliku popularnost, odnosno da je popularnost vojnih komandanata porasla u međuvremenu, naravno oni koji su svoj posao radili kako treba, jasno govori da oni koji su direktno na terenu se dokazali da umeju da rade svoj posao, je ipak prevagnulo u odnosu na ono što je Zelenski. Jer Zelenski na kraju krajeva nije uspeo u mnogo čemu. On nije, pre svega, da se razumemo, ta korupcija o kojoj se priča u Ukrajini je zaista velika. I to nije karakteristika samo za Ukrajinu, naravno toga ima i u drugim zemljama. Ali ta korupcija u Ukrajini je došla posebno, da tako kažem, na videlo upravo zbog tog rata. Kada se videlo da mnogo para koje se sliva u Ukrajinu, koje umjesto da idu za ili za pomoć neko ili za kupovinu nekog pravog naoružanja koje je Ukrajini potrebno, odlazi u privatne džepove. Tako da to je automatski smanjilo popularnosti samog Zelenskog, jer da se razumemo, niko ne bi mogao da vodi zemlju u kojoj je puna, tako kažem, ljudi koji se bave korupcijom, a da i sam ne bude na neki način korumpiran. Na kraju krajeva, onoga trenutka kad je Putin došao na vlast od 2000. godine, on je upravo to uradio kao jednu od prvih svojih tačaka. On je jednostavno oligarhi i one koji su vodili zemlju isključivo u sopstvenom, odnosno ne vodili poslovu u sopstvenom interesu, naterao da vode posao ipak malo više u interesu države. Zelenski to nije uspeo da uradi i zbog toga je došao na tako loš glas. Osim toga, Zelenski je, to ljudi vide u Ukrajini, Zelenski više nema ni moralnu podršku iz inostranstva. Na njega svi jednostavno sada gledaju kao na neko opterećenje, uslovno rečeno. Znate, svi ovi evropski lideri bi mnogo više volili da nemaju kontakte sa Zelenskim ukoliko je moguće, nego što moraju da ga gledaju i što moraju sa njim da pričaju. Jer svaki razgovor sa Zelenskim izazvao vrlo negativne reakcije u zapadnim zemljama. Mislim, to nije tajna, da tako kažem više. Jednostavno, on je postao neka vrsta nepoželjne ličnosti. On se bori, naravno, koliko je u njegove moći, koliko može to da radi, mada on za to nije objektivno osposobljen i zbog toga i nema neke posebne rezultate, ali definitivno on prestaje da bude ono što je. Pa on, na kraju krajeva, kad je izabran za predsednika, on nije izabran zato što je predlagao neke velike planove ili uklapao se u nešto drugo, nego on je jednostavno došao tako što je iza njega stao jedan od magnata, razumete, i na taj način je uspeo sebi da obezbedi podršku za kampanju. Znači, on nije čovek koji je došao iz politike, čovek koji se dokazao kao neko ko može da vodi zemlju. On je jednostavno isplivao na toj činjenici da niko konkretno se nije pojavio koji bi mogao da kaže, čekajte, zašto dovoljno dolazi na predsjedničko mesto kad sam ja uradio već to i to, pokazao šta mogu, šta ne mogu. E, to je problem kod Zelenskog. Znači, on nema background, što bi rekli ljudi, nema taj, i zbog toga jednostavno građanstvo, odnosno njegovi birači više nisu, ne samo da nisu oduševljeni njime, nego jednostavno vidi se da polako mu okreću leđa, a traže neke druge ljude koji su se dokazali u međuvremenu, a to su pre svega vojna lica, znači niko iz privrede u tom smislu ili, šta znam, politike druge, nego baš oni koji su se dokazali na frontu.
Znate što se dogodilo sada? Košarkaši Zvezde napustili su teren na drugom meču finala play-offa Superlige protiv Partizana zbog uvreda sa tribina. Košarkaši Zvezde napustili su teren zbog uvreda koje su upućene sa tribina Teodosiću, Nedoviću, Čoviću i njihovim porodicama. Prilikom napuštanja Partizan je vodio sa 57-45, do kraja treće četvrtine je ostalo 7 minuta i 54 sekunde. Kasnije su teren napustile i sudije i igrači Partizana i nije poznato kada će se nastaviti utakmica, a inače Zvezda vodi u seriji 1-0. 1-0, yes. Da. Šta to može da bude? Samo pa navijači ili ima tu još... Pa neče. Uvek ima sa 7 minuta kad možemo da... Ali zaista nije potrebno vređati nikoga lično. To je, ja sam imao mog dobrog druga, Vladimir Šavija, on vodi navijače Crvene Zvezde. Uvek znam da ta navijačka želja je da se bodri svoj tim, a ne da vređate na ličnom nivou nikog drugog. Tako da zaista vređanje ne vodi nigde. To zaista treba da prestane da se radi. To je... Sjedinjene Američke Države spremne su da obezbede Ukrajini kredit od 50 milijardi dolara, otplaćen od profita zamrznute imovine Ruske federacije, pod uslovom da Evropska unija produži sankcije protiv Rusije na neodređeno vreme, to piše Financial Times, pozivajući se na dokument Evropske unije. Tačni uslovi kredita, kao što su rok otplate ili kamatna stopa, tek treba da se utvrde, a za sada nije jasno ni da li će Vašington dati Kijevu zajam direktno ili preko posrednika, prenosi i Komersant. Kako se navodi, Vašington razmatra izdavanje kredita pod uslovom da imovina Ruske centralne banke u Evropskoj uniji ostane zamrznuta, sve dok Rusija ne pristane da plati štetu nanetu Ukrajini. U igri je, piše u tekstu, i druga opcija koja podrazumeva da bi Evropska unija zajedno sa zemljama članicama Grupe 7 omogućila bilateralne zajmove Ukrajini koje bi bile podržane profitom od zamrznute ruske imovine. Navedena je mogućnost predviđanja da Evropska unija iskoristi sredstva iz svog zajedničkog budžeta, ali za takav korak je potrebna saglasnost svih država članica koja nije zagarantovana zbog mogućnosti veta Mađarske i uzdržanosti drugih država, zaključuje se u tekstu. Dobro. Pa kako ste vi ovo razumeli, profesore? Da li su i Ukrajina i Evropska unija na neki način ucenjene ili ovo neka logična ekonomska posledica rata? Dajte nam definiciju. Vidite jednu stvar. Šta je ovde slaba karika tog američkog pristupa? Pa ako oni zaplene rusku imovinu, i Rusi će da zaplene njihovu imovinu. Znači, jako mnogo imovine od evropskih država, američke imovine, ima u Ruskoj federaciji. Prema tome, gde je uvek problem nekih ljudi koji jednostrano donose neke procene koje se kasnije pokažu jako loše i neproduktivne? Dakle, prosto po onoj narodnoj da štap uvek ima dva kraja i da i ova druga strana može da zapleni. To je jedan moment. Drugi moment, da Evropska unija donese sankcije dugoročno, šta to znači? Dugoročno, na koliko godina, ko sad može realno proceniti kako će ovaj rat završiti, kad će završiti, pa onda se igra na kartu te plenidbe ruske imovine. Mnogi zaista ozbiljni ljudi, pravnici, finansisti, ljudi koji drže do digniteta, da kažemo, svoje profesije, smatraju da je to jako loš, da kažemo, korak i da je to, čini mi se, račun bez krčmara. Dakle, ja ne znam kako će Amerika te milijarde naplatiti, od koga, kakav će biti mirovni ugovor između Ruske federacije i Ukrajine, šta će ostati od Ukrajine, od koga će oni to naplaćivati. Jedino ako imaju kalkulaciju da im to plate Evropljani. Ako imaju kalkulaciju da im Evropljani vrate, Evropska unija je ipak stabilnija, ona nije toliko ugrožena kao Ukrajina. Moguće je da su oni u tom algoritmu napravili da Evropska unija, pored toga što je izgubila snabdevanje gasom, pa je uništen Severni tok 1 i 2, pa milion tih gorkih pilula je popila, uključujući i to da moraju da šalju oružje i tako dalje. Moguće i ovaj finansijski moment da im veliki brat preko okeana da im ispostavi, jer ja ne znam da tu Zelenski može biti garant toga zajma,
A tim pre što je njemu mandat istekao. Da. Njemu je mandat istekao i sad se postaje pitanje ko on to potpiše u ime koga potpisuje. On formalno nije više predsednik Ukrajine. Mislim, mogu ovi da kažu za nas jeste, ali pazite, u pravu i financijama pogotovo, stvari moraju biti ono što kažu naši ljudi, jedan kroz jedan. Znači, ko će potpisati sa ukrajinske strane, jedino ako je neka začkoljica da to Evropa vrati Americi, jer ja mislim da od Ukrajine, njenog vraćanja, ja ne znam koliko oni već duguju. Mislim, zemlja je potpuno devastirana, uništena. Dakle, vi sad kad uzmete koliko milijardi dolara treba za jedan pojas Gaze, negde se to procenjuje oko 50 milijardi, možete zamisliti kolike su štete u ogromnoj Ukrajini, a rat traje već 3 godine. Najveća pomorska vežba NATO biće održana od 7. do 20. juna u Baltičkom moru. Učestvovaće 19 zemalja članica sa više od 50 brodova, 85 letelica, 9000 vojnika. Ocenite, da li je sada pravo vreme za vojnu vežbu? Pa jeste, zato što NATO pakt ima pretpostavku da je sledeći sukob vezan upravo za Baltičke zemlje. Što se njih tiče, oni se ljudi uvežbavaju za tako nešto. Oni su imali te velike vojne vežbe u različitim delovima Evrope, imali su na teritoriji Rumunije desantne vežbe, imali su te vazduhoplovne vežbe, jednostavno oni po svojim izjavama koje daju javno su ubeđeni i da pretpostavljaju da zaista može doći do tog direktnog sukoba sa Rusijom i da u toj pretpostavci je verovatno ono, najlakša meta su te Baltičke zemlje. Zato je došlo i do uključenja Finske i Švedske u sam NATO pakt i pored toga što je Britanija već imala one svoje ekspedicione snage, svoj neki mini NATO pakt u toj celoj priči i to je nešto što je najveći problem ovog sukoba, da on zaista može da eskalira, da li hoće ili neće, to je druga priča, to možemo da debatujemo, ali taj neki rizik tu postoji, zato se i Poljska kreira kao neka centralna vojna sila na koja treba da se osloni, ali ako dođe do kolapsa u Ukrajini, onda je to sledeći korak, a zato se oni trude, bez obzira na ove ekonomske, što se kaže, rezultate, da kažemo, negativne rezultate samog sukoba, da ne dođe do kolapsa ukrajinskog fronta i da taj sukob ostane na tom nekom području, jer nekako po prirodi stvari, ako to se desi i dođe do opšte kolapsa, Rusija može da iskoristi prednost, onda je linija fronta, znamo gde se pomera. Ruski predsednik Vladimir Putin izjavio je večeras da za Rusiju suštinski nije važno ko će pobediti na predsedničkim izborima u Sjedinjenim Državama. Uglavnom nas nije briga, rekao je Putin na pitanje novinara, da li za Rusiju je bolje da naredni predsednik SAD bude Biden ili Trump, to su prenele sada RIA Novosti, da li verujete da je Putin bio iskren? Pa mislim da je upravo. Mislim da je upravo jer jednostavno Amerika ima svoj taj inerciju svog društva koje definiše ne samo predsednik, nego i Wall Street i duboka država i ovo i ono. I u suštini vidimo sam predsednik Trump koliko ima problema u ovom procesu za izbore. Evo sad je dobio i da je osuđen kao kriminalac i sve ostalo samo da pokušaju da on ne dođe na vlast. U predsednici bilo je i atentata na predsednike, ne kažem da će biti na njega, ali jednostavno taj neki pozadinski establishment koji ima drugačije interese, ako predsednik se ne uklapa u tu priču, istorija Amerike je jasna, mislim, realno gledamo. A drugi predsednik Biden koji je evo stigao u Evropu, pratili smo to večeras, vidjet ćemo šta će izjavljivati večeras, odnosno sutra i naredni dana, ali u nedavnom intervju predstavio je ideju posleratnog perioda, koji bi podrazumevao garancije da ruske trupe nikada neće okupirati Ukrajinu, ali rekao da to ne znači prijem Kijeva u NATO. Kako vi razumete tu ideju? Iskreno mislim da je ta ideja puštena samo da bi se dobilo na nekom vremenu i da bi se bar nešto reklo. Jer da se razumemo, mislim, ovo što se dešava u Ukrajini, sudbinu tog dela sveta ipak će odlučivati samo oni koji su tu ratovali i niko drugi. I ovi pokušaj sa angažovanjem, odnosno te vojne vežbe gore na
Baltiku, kao što su bile do skoro, što kaže kolega u Rumuniji, su važne iz prostog razloga što je na kraju krajeva Odesa je tu na samoj ivici, razumete, a Odesa je za Rusiju i tekako važna i plan je, da tako kažem, ne mislim plan, ali jednostavno mnogi smatraju da će Rusija na kraju morati da uzme Odesu, a to znači dolazi i ovaj Pridnjestrovlje koje je inače naklonjeno Rusiji, dolazi i Moldavija sa mogućim nemirima i tako dalje, a gore opet na severu u Baltičkim zemljama je otprilike slična situacija. Znači, to su punktovi na koje NATO u ovom trenutku od Sjedinjene Američke Države moraju da računaju. E sad, da li Sjedinjene Američke Države mogu, ako tako mogu da kažem, da odlože sve to? To je veliko pitanje, jer ne zavisi sve ni od njih, zavisi od toga kako se stvari razvijaju ne samo na terenu ovom, nego kako se stvari razvijaju na globalnoj sceni, jer evo danas, ja ne znam da li danas počinje ili sutra ovaj forum u Sankt Peterburgu, u kojem učestvuju 124 zemlje sveta i koji je praktično neka vrsta izjašnjavanja u korist novog komponovanja sveta. Znači, da li će da svet gleda i kao i do sada ovako, da postoje dve sile, jedna na istoku, jedna na zapadu, uslovno rečeno dve sile, ili će se dešavati neke druge preraspodele. Prema tome, to je sve neko, situacija je dosta labilna u ovom trenutku, kako bi se reklo, i jednostavno onoga trenutka kad se te stvari malo raščiste, a ne verujem isto tako da će se raščistiti samim američkim izborima, će da se ukaže neka nova slika. To se odnosi i na ovu ponudu, odnosno ne ponudu, nego zahtev Amerikanaca da Evropa uvede više sankcija Rusiji, jer Amerika uporno nastoji poslednje vreme da Evropu više gurne u taj rat. Evropani nisu mnogo raspoloženi da ratuju protiv Rusije, ali Amerika ne može drugčije nego njih da gurne u taj rat iz prostog razloga što ukoliko bi sama Amerika ratovala, onda bi sebi oslabila stranu na onoj tamo prema Kini i tako dalje, i Amerika ne sme to sebi da dozvoli. Prema tome, to su stvari koje su dosta delikatne za Ameriku i ne samo za Ameriku, za ceo svet, i svako će se tu prestrojavati onako kako bude mogao u određenom trenutku. Pri tome, što je rekao kolega, ta demografija mnogo znači. Svet je postao vrlo, vrlo zavisan od toga ko, gde, koliko živi i na koji način živi. Ono što je bila, da tako kažem, velika stvar kad su u pitanju komunikacije među ljudima izum interneta i svega toga, to je, da tako kažem, dovelo do određene situacije. Sad će upravo taj seobe stanovništva, i ne samo seobe stanovništva, nego jednostavno broj stanovnika koji se na jednoj strani smanjuje, na drugoj povećaju i tako dalje, da dovede do nekih različitih okolnosti i verovatno će se pojave neki novi aršini da se odluče ko je tu gazda, ko nije gazda. A evo šta se sve objavljuje upravo na tom internetu. Francuski predsednik Macron otvorio je trodnevnu proslavu povodom obeležavanja 80. godišnjice savezničkog iskrcavanja u Normandiji. Saro, koji će državnici prisustvovati proslavi i šta je Macron napisao na mreži X? Proslavama će prisustvovati zapadni državnici, uključujući predsednika Sjedinjenih Američkih Država Joea Bidena i ukrajinskog predsednika Volodimira Zelenskog, a cilj je da se pokaže jedinstvo prema ratu u Ukrajini. Biden je stigao u Francusku i pridružit će se ceremonijama gde će biti prisutan i britanski kralj Charles III, nemački kancelar Olaf Scholz, italijanski predsednik Sergio Mattarella, kao i Zelenski. Već od ponedeljka oko 50 američkih veterana, neki od kojih su učestvovali u operacijama 6. juna 1944. godine, stiglo je u Normandiju. A Macron je na društvenoj mreži X napisao: "Herojima dobrodošlica u Francusku." Evo upravo ovde možete pogledati.
a ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski doputovao je u Katar gde će razgovarati sa emirom Šejkom Tamimom bin Hamadom Eltanijem. Zelenski je u objavi na platformi X naveo da planira da sa Eltanijem razgovara o učešću Katara u procesu vraćanja ukrajinske dece koje su navodno odvedene u Rusiju. Među temama razgovora, kako je dodao, bit će bilateralni ekonomski odnosi i bezbednosna pitanja. A firma Santa Barbara Systems, podružnica kompanije General Dynamics u Španiji, koja servisira tenkove Leopard pre isporuke Ukrajini, pretrpela je sajber napad na svom web sajtu. Navodi se da je kompanija odlučila da privremeno isključi svoj sajt do okončanja tekuće istrage. Hakerska grupa No Name preuzela je odgovornost za napad i uskraćivanje usluge preko Telegram platforme za razmenu poruka. Srđane. Saro, hvala ti na svim vestima. Da vidimo sada naslovne strane sutrašnje štampe, ali samo one koja ima našu temu kao centralnu priču. Srpski telegraf tako piše, američki predsjednik otkrio planove, Biden preti novi front s Putinom na Balkanu, u Vašingtonu svesni da se bitka za Ukrajinu bije i van njenih granica. Pa brine li vas ovo? Pa za sad ne brine dok je eskalacija sukoba u Ukrajini i na Bliskom istoku. Dakle, prosto po nekoj logici stvari, neko otvaranje uslovenčeno trećeg fronta, to bi bilo mnogo čak i za Ameriku, pogotovo što je ona u izbornoj kampanji. Mislim da je to više novinari malo pokušavaju da podignu tiraž. Mislim da to nije toliko realno. A ovo, alo, da vidite, isto centralna priča. Zapad se sprema na sukob bez obzira na posljedice. Ramštajn, prva ruska meta. U tajnosti se kuju planovi da američka vojska u slučaju ruskog napada na zapadne luke na front stigne preko Slovenije i Hrvatske. To je centralna priča u sutrašnjem dnevniku. Alo. Ja mislim da to uopšte nije realno. Verujte, to uopšte nije realno i ta neka priča. Geografski, da. Ta priča je, pazite, dakle, prosto novine imaju ideju da nekako prodaju tiraž. Dakle, nije to uopšte realno. I drugo, kako se mobilišu ljudi i oni koji plaćaju porez? Pa tako što se govori o tom ruskoj pretnji. Znači, pazite, Rusi kao i Amerikanci, kao i sve druge velike zemlje imaju ljude koji razmišljaju racionalno. I zašto bi sad Rus išao na Ramštajn kad zna da je to treći svetski nuklearni rat, o četvrtom ne bi imao ko da raspravlja. Prema tome, mislim, nelogično je. Ja mogu da razumem novinare, ali ne mogu da razumem baš tu njihovu maštu. Da, da. Ta mašta je baš su se namaštali. Najnovije vesti je da su sudije naložile pražnjenje Beogradske arene. Posle toga biće nastavljena utakmica između košarkaša Partizana. To je dobra vest. Pa to je dobra vest. To je dobra vest. Mislim, to je zaista dobra vest. Žalosno zbog onih ljudi koji su platili karte. Ja sam dolazeći ovde video ljude sa decom. Dakle, to bi trebao biti festival. Da se ljudi provesele, sport, mislim, pazite, ne može sport biti više od života. Međutim, širom Ukrajine objavljena je vazdušna uzbuna zbog poletanja u Rusiji borbenog aviona MiG-31K, oznake koji nosi hipersonične rakete Kinjal. Snimljeno je poletanje sa aerodroma, to je odmah objavljeno, svi smo to videli. Pa da li je neophodno da veći deo zemlje bude pod uzbunom kada se zna da ruska strana retko koristi Kinjale? Uglavnom je do sada koristila taj tip rakete za napad na velike infrastrukturne, pre svega energetske objekte. Treba povezati upravo sa ovim što smo na početku pričali, a to je taj gađenje na ciljeve unutar teritorije Rusije i logično je da će Rusija napraviti odgovarajući odgovor za koji oni ne znaju gde ide, pa ako veli, ajmo svi sad u sklonište. Još jedna vest za kraj, a to je da Nemačka mora da bude spremna za rat sa Rusijom do 2029. godine. To je rekao nemački ministar odbrane tokom svog obraćanja poslanicima u Bundestagu. Kako ste vi to razumeli, da će rat da traje onda još 5 godina? Ili da će Rusija možda da sačeka da se stabilizuje situacija u Nemačkoj, da poraste proizvodnja, da dobiju energente i tako dalje, da stasaju neki novi mladi ljudi, da stanu na stranu NATO, ili?
Ma ne, to je sve u funkciji ovih svih događaja, odnosno svih ovih priča vezanih za rat u Ukrajini, rat u Gazi i sve ostalo. Jednostavno, da se razumemo, Nemačka i Rusija, kad bi ponovo ratovale, mislim, imali bi veliko iskustvo iz dva prethodna rata. Prema tome sumnjam da bi se iko odlučio na nešto takvo. Ne zbog toga što, jer na kraju krajeva, zašto bi ratovali Nemačka protiv Rusije? Nema nikakvog razloga za to. Osim ako neko insistira da Nemačka ratuje protiv Rusije, a znači neko izvan Nemačke, ukoliko ne bude to od njih tražio. Jer Nemci sami za sebe sigurno nemaju namjeru da ratuju protiv Rusije, a i Rusi tako jednako tako nemaju da namjeru da ratuju protiv Nemačke, iz prostog razloga što oni se međusobno više ne smatraju tom vrstom neprijatelja da bi zaista mogli da potežu oružje. No, hvala što ste bili večeras. Jedna rečenica. Verovatno je potrebno da skupi ogromne pare, jer Nemačka hoće da uloži 100 milijardi dolara odbranu i najbolji mogući način je, dakle, u naredne 4 godine da Nemci izdvoje i da skupe pare, a on kao ministar odbrane čovek je zadužen za to i našao je način i čak obeležio to 4 godine za to vreme da skupi dovoljno para. Hvala vam na gostovanje, hvala vam na svim analizama. 2 sata analiza, vesti i komentara u četvrtak u 20 časova. Prijetno večer.